Hvala lepo što ste došli na ovoj posljednjoj konferenciji za štampu u ovoj godini, bar kad je došlo svoje pitanju. Naravno, kako i red da kažemo nešto kako je prošla ova protekla godina. Što se Doma kulture tiče, najvažniji događaj je svakako bio završetak sale po IPA projektu koji smo, nažalost, radili pune dve godine. Zaista smo smatrali da će nam biti dovoljno dva meseca da sve to završimo, ali eto, odužilo se, ali smo u svakom slučaju uspeli da u ovom okviru vremena koje je i predviđeno bilo tim projektom, završimo našu salu. Tako da od maja meseca smo zaista krenuli sa radom i kada je bioskop u pitanju, za šta su u stvari i dobijena sredstva kada je to sređivanje sale u pitanju. Što se bioskopa tiče, mogu da vam kažem da smo od maja meseca do decembra, jula meseca nismo radili kad je bioskop u pitanju, imali 35 filmova, od toga 17 su bili u 3D tehnici, poseta je bila preko 16.000 posetilaca. Zaista mogu da kažem da je i to prevazišlo sva naša očekivanja kada je bioskop u pitanju, bez obzira što smo znali da će ta nova tehnika privući, da kažem, i stare, a i verovatno neke nove gledalce, ali u svakom slučaju poseta od 16.000 ljudi za nekih 6 meseci je više nego dobro. Tako da vredi svo ovo mučenje koje smo imali kada je to sređivanje sale u pitanju. Što se tiče ostalih stvari, kao što znate, mi godinu završavamo novogodišnjom moći i krećemo u narednu godinu takođe sa konceptom koji se organizuje tokom nove godine. Posle toga, tokom 2015. godine, imali smo preko 20 koncerata, to je znači nekih 2 koncerta po mesečno. Sajam knjiga, kao i prethodnih godina, zaista je izazvao veliko interesovanje, imali smo preko 10.000 posetilaca, 12 promocija knjiga, Pirotsko leto, kao što znate, organizovali smo pre svega ovde na trgu, ispred Doma kulture, od folklornog festivala gde smo imali 5 inostranih gostiju, 5 inostranih ansambala, 2 domaća ansambla, to je bilo nekih preko 200 gostiju na folklornom festivalu. Imali smo koncerte naših sekcija, pod nazivom Materi svome gradu, zatim koncert Bore Dugića, koncert Uroša Dojčinovića, tribute band Bijelo dugme i tako dalje. Zaista je bilo puno naših sugrađana koji su ispratili sve te manifestacije tokom Pirotskog leta. Tokom Pirotskog leta je nevjerovatno da nam se, da kažem, da se desilo da je koncert koji smo organizovali, to je koncert Divlje čorbe, zaista je privukao ogromno interesovanje. Nekih 5.000 ljudi je bilo na omladinskom stadionu i to je zaista najposećeniji koncert koji je organizovao Dom kulture u prethodnih 10 godina. U drugom delu godine, koji obično služi da više pružamo, da kažem, logističku podršku našim školama i svim onima koji su zainteresovani i kojima je potrebno da koriste pre svega salu Doma kulture, mi smo organizovali i dosta kvalitetnih koncerta, činili se, tu pre svega mislim na balet i na opersku predstavu koju smo imali ovde u Domu kulture. Ako se sećam, te imali smo irski ples, ortodokske alce, tako da zaista uz sve te koncerte i koncerte klasične muzike možemo da kažemo da je ova godina zaista više nego uspešna kad je Dom kulture u pitanju. Što se tiče folklornog ansambla, imali smo gostovanje u Rumuniji i Makedoniji. Preko 42 nastupa su imali ansambli koji rade u okviru Doma kulture tokom ove godine, a bitno je da napomenemo i da su ova gostovanja u Rumuniji i Makedoniji koje smo imali, kao i prethodnih godina, sva ona gostovanja koja su bila, da su realizovana sve u okviru budžeta Doma kulture, da roditelji nisu imali nikakve troškove kada je to u pitanju. Sve u svemu toku godine prodali smo preko 30.000 ulaznica, kad tome dodate Pirotsko leto, sajam knjiga sa besplatnim danima, zaista je ponovo i ove godine Dom kulture, odnosno programe Doma kulture je pratilo više nego ceo Pirot. Naravno, kažemo, uz sve ovo davali smo logističku pomoć,
svim onima kojima je bilo potrebno učešće naših sekcija na raznim svečanostima u okviru svih onih aktivnosti koje se dešavaju u našem gradu. Što se tiče kraja ove godine, mogu da kažem da imamo još uvijek je u konkurs za kratku priču, do 20. januara traje i pozivamo sve naše sugrađane neka se jave na tom konkursu. Ove godine će na konkursu žiri konkursa za kratku priču biti u sastavu Goran Gocić i Marčelo. Pozivamo zaista sve koji znaju da pišu neka se jave, neka vide, nadamo se da će zaista neko od tih koji pišu kratku priču možda ostvariti nešto više od objavljivanja u našem zborniku. Što se večeras imamo takođe i koncert klavirskog dua Irena Vezenković i Nataliji Vidavanić, naša Piloćanka. Zaista smo se potrudili da ovako na kraju godine ljubiteljima klasične muzike priredimo još jedan koncert. I naravno, doček nove godine, Riblja čorba od 11 do 1, pre toga će biti muzika sa razglasa, Kubano vino i čaj i naravno vatromet u 12 sati. Još jednom, da kao i prethodnih godina uputimo apel pre svega našim najmlađim sugrađanima, neka se suzdrže od bacanja petardi, jer zaista to pokvari ceo onaj ugođaj koji imamo na trgu. Ove godine zaista sa Ribljom čorbom mislim da je jedan od najkvalitetnijih dočeka na ove godine u organizaciji Doma kulture u prethodnih par godina. Očekujemo preko 5000 posetilaca i zaista bi bilo zaista ne bi bilo dobro da te petarde pokvare sve to. Prethodnih godina zaista nismo imali ni jedan incident kada je vam godišnja noć u pitanju. Nadamo se da će tako ostati i ove godine. Što se tiče naredne godine, mogu da vam kažem da Dom kulture ima budžet od nekih 57 miliona dinara koje ćemo rasporediti tokom godine za naše programe. Od toga je 45 miliona iz budžeta opštine Pirot. Planirane su sredstva od 12 miliona u sopstvenim prihodima. I znači 2016. godinu krećemo u novogodišnje noći. Kolačari smo u našoj pastirskoj crkvi za Božić. Planiramo organizaciju Srpske nove godine, koja će biti svakako skromnija nego ova, da kažem, redovna nova godina. Od 8. do 13. januara u Bioskopu Doma kulture će se prikazivati film Mali princ 3D. Verovatno će izazvati veliko interesovanje naših, pre svega najmlađih sugrađana. Naravno, posle toga ide Slava Doma kulture, koncert klasične muzike, krajem januara organizacija sajma Peglane kovasice. Tokom februara naš dečji ansambl će imati gostovanje u Grčkoj i posle toga nam sledi jedan od najvažnijih događaja, kao i svake godine, kada je pre svega kultura u pitanju sajam knjige i grafike, bit će od 13. do 18. februara u sportskoj hali, kao i prethodnih godina. Naravno, imat ćemo verovatno još dosta programa do pirotskog leta, a na početku pirotskog leta 1.7. je 30 godina rada i postojanja Doma kulture, tako da ćemo se svakako potruditi na našim sugrađanima priredimo jedan izuzetan program. Kažem, sve u svemu, Dom kulture može da bude zadovoljan prethodnom godinom, potrudit ćemo se svakako da naredna godina bude još bolja, pa ostaje da se vidimo u tokom 2016. godine.